Pripremio sam jednu stvar koja mislim da će biti interesantna, pošto pretpostavljam da sam na redu za odgovor, jer vi ste pokrenuli jednu važnu stvar, a to je da li su stvari jednostavne. Evo primjera da vidimo da li su stvari jednostavne. Pročitat ću jedan propagandni slogan, pa da malo porazmislimo o njemu. Srbija nije izolovano ostrvo. Srbija je sastavni deo Evrope. Bez zajednice nikome, pa ni Srbiji, nema života. Bez pobjede zajednice Srbiju čeka smrt. Srbine, ti sa pravom želiš lepšu budućnost. Srpski narod postaće član velike evropske porodice. Nestaće strah od novih ratova, a narod će se posvetiti podizanju svog i opšteg blagostanja. Uz podršku Ujedinjene Evrope. Otpočeće nov, bolji život. Sad, gospodin Simonović može da se pobuni da citiram stavove pokreta Evropa nema alternativu, a neko može da pomisli da sam citirao Čedu Jovanovića ili možda buduće slogane Koalicije za Evropsku Srbiju. A zapravo šta sam uradio? Citirao sam nacistički propagandni plakat iz okupirane Srbije iz 1943. godine, koji Srbe poziva u Ujedinjenu Evropu. Pazite, stvari nisu nimalo jednostavne. Evropska unija i Amerika su sprovele Hitlerov plan rasparčavanja Srbije i Brozov plan otkidanja Kosova i Metohije od Srbije, zabranu povratka proteranih Srba posle 1945. Da li su stvari jednostavne? Nimalo nisu jednostavne. I zbog toga je Srpski sabor Dveri otvorio javnu raspravu. Evropska unija mit ili stvarnost? Znači, mi ne znamo šta je tu mit, a šta je tu stvarnost. Mi ne znamo koje su prednosti, a koje su mane našeg ulaska u Evropsku uniju. Ali mislim, tu raspravu koju ste otvorili su upravo zatvorili ovim prethodnim proglasom. Ste dali zaključak, ne znam što bismo debatovali ako je to proglas. Apsolutno, to je originalni plakat iz okupirane Srbije. Dobro. Iz okupirane Srbije.